ne znam. Trebao je Mandžukić po meni da šutne, ne znam da li je Mandžukić. Ne! Dobro je. Dobro je, ja sam teo da dodam kao onako sa strane, ali izgleda... Evo ga, Pedro se javlja tamo na drugoj strani. Provali smo, ali... Blokiraju previše dobro. Evo Neymara! Neymar! Ajde, brate moj! Suarez. Pedro, ko je to? Pedro. Suareza ćemo ubaciti, rekli smo u drugom vremenu, ali razmišljam se još jednom. Pedro jako dobro igra, otvara se super, izgleda mu i raspoloženje dobro, ne znam, otvara se super svaki čas. Evo ga i Neymar se otvara isto, evo prilike za Neymara. Neymar! Neymar! Ljudi moji, pa da je ovo bio Messi u Rašli bi ga ubio. Znači ja ne znam da je bio Messi tu, bilo bi sahrane, pošto leva noga, razumete, Neymaru ne ide baš, ali mogao je to da pogodi sada, barem u okvir gola, odbila bi mu se moguće. Ne znam, evo vidite, opet dodaje i opet sam zaboravio da stanem. Opet zaboravim da stanem, a on opet dodaje. Sad ću sljedeći put valjda neću zaboravim, ima da, ne da šutnem. Držao sam A da mu onako uzima loptu i on je šutnuo, ali evo dobro nije izašla. Skoči na tu loptu Messi, evo minut produžetaka, šutnut ćemo jedan put sa pola terena ako budemo mogli, nećemo moći. Evo imaju jednu priliku ako bude da jeste, ali teško. Ne daj, bravo. Ne daj mu tu. Ne daj mu bre. Ne daj mu bre, si lud bre. Oni su ludi ljudi moji. Ajmo jedan put da izbijemo vamo, da ne rizikujemo. Za malo da mi daju god ljudi moji. Posle da bude svašta, da izgubim tu pa da se brukam na YouTube-u, pa ne može to tako bre. Ili ako treba penal da praviš, ali nemoj god da te prinaš. S penala možda se desi i da promaši, ali... Ajme, šut! Šut! Joj, ljudi moji, da ste vidjeli šta je uradio, prvo je zaralo pa je onda šutnuo. Baš je zajebo igrača. Messi bre! Bravo Messi bre! 2-0! Kliza! Ljudi moji, znate da može da ide kod publike, to ne možemo mi, nego kad se njemu ćefne, on ode kod publike i onako kao daje ruku publici, onako oni kao, znate ono, evo golman i pije vodu, baš je realan ovaj pes. Sviđa mi se, evo vidite, možda ode kod publike, neće, ali ima deo kada ode kod publike, probat ću jedan put da snimim neki klip, što više klipova, pa koji bude da ode kod publike, pokazat ću vam, a i gledajte vi na drugim kanalima, ode kod publike, to mi se desilo protiv Paris Saint-Germaina u semifinalu, da je otišao kod publike Messi, Neymar i Iniesta i Xavi. Su otišli, ne znam, skoro svi su otišli, bukvalno, su otišli kod publike i evo ga Neymar se javlja, vidimo ga, ajmo Neymar, nemoj glavom, pa daj bre, ne znaš glavom. Šta glumi, šta sad gledaš, gledajte ljudi moji kako je smotan, pa ja bi to dao bre. Ne bi dao ja, ali neko drugi bi dao iz Barcelone. Trebao da šutne, da je sačeka na vole, da je šutne, da je ubija, ne glavom da se gubi tu. Majmun jedan, evo opet dodaje, opet zaboravim, nemoguće to. Evo uzima loptu Messi, valjda nije faul, jeste faul, jebem ti. Znate šta mi se još sviđa kod ovog pesa ljudi? Što kad je offside on odmah svira i odmah, znate, a kad u 13-ici ili 14-ici tako